Ćao, brate. Najvjerojatnije bit će glasine pa ću se vratiti, brate moj. I vraćam se kako treba se vratiti, brate. Najjači ono, znate kako ide. Ideš u kafe, da. Ares, pa mora, brate moj, evo ga ovaj majmun, molim me da... Posto! Desi lepote! Selam alejkum, brate moj. Šta ima lepote? Ništa, evo ti, kako si? Molim te, samo da ti kažem na kratko, jel si skupio nekog pacijenta kod tebe? Ajde, vidim koliko si 2 sata na live, ajde, košali. Na 2 sata ja palio odmah, ali slušaj, gledaj, sad velika razlika između tebe i mene u TikTok, ja čim palim imam 300. A ti... Evo kad ti turi paska, ti daš. Firmo, ne dajte me dolmar desi, brate moj, idemo svi sada. Skate baš, Ajde, ja vidiš, idemo, brate moj. Denis, desi, idemo svi. Skate baš, što dono mene lojpi. Ovo je giti poreš, R3, od nja, R3, skate baš. Brate moj, puta 3. Aleko šelam, brate moj. Skate baš, što dono mene lojpi. Tako je, brate, to, ne daj ga. E sad? Nešto dolne mrečka poboni me. Hvala, brate, juče sam pričao sa Šabana, brate, Bosno. Ok, Šaban, ajde. Alo, Dior, idemo sada svi, firmo, znači, mislim, već ćemo te u kafezale. Marko, evo ga, neću nija tebe u... Adam, tajnička pobonima. Brat, idemo, brat, šmeker, normalno, brate. Firmo, brate. Ajde, nije banilojka, što dome, berim. Igramo ovo na izazov, ano. O, šefe, šajne, desi, brate. Ljudi, šta ideš govno, pa budoši, pa pripadno. Ajde, to pišu Katrvinca. Ajde, be te pišu Katrvinca, skate baš. Idemo svi. Skate baš. Alo, majmune, šta mene zanima za tebe? Tamo, učuti, sveronja. Biće glasanje. Učuti, majmunčinu jedan, učuti jedan. Jedi, bre, govna. Ja, skate baš, bita, komu si mišljeno dolaj. Brate, najjači, brate. Najjači sam, brate. Ovo glazimo... Skate baš, što doni mene, te mi. Kakav je ovaj klošar, ovaj vlazni, brate, ne mogu da ga... Jedi na govna. Pa ще бъде църно почва потункаш по-скороне. Урапче да ще бъде сърбиш по поле. И ja ti serem usta, vidiš kako da. Zato što ti imaš dvoje tu, nemaš 300 koji ja. Gdje se vraćaš? Daniel, najvjerovatnije da. Imaš 114, a imaš 152 kojice, koliko imaš. Onda što dono mene moj peča. Sad! Švendone me pak. Gledaj sad, gledaj ovo, puta 2, gledaj sada. Gledaj, brate. Gledaj sad ovo. Gledaj ovo kako te punimo. Sad, gledaj kako te punimo. Švendone me pak. A u Slenda, gledaj kako te punimo, a Slenda. Brate, Fabrizko, idemo, brate, tako te ružno. Čekaj, brate. Čekaj, ljubite, brat, usta. Viagra XXL, opa, idemo, Viagra, Viagra, daj mi jednu kutiju, ljubite, brat, usta. Daj, brate. A šta ti bacio to na puta 2, šta na puta 3, šta ti bacio? Alo, jasno, alo. Ajde, nešto to ne mora lojtička po banima. Viagra, daj jednu kutiju. Ti ljude, ti kako sam ja. Nas malo. Ti ljude. Ajde, igramo na izazov. Ko gubi jede govna, ajde. Sere jede odmah. Berem usta, sad što imaš ti ljudi, a što ne igra samo kad imam ljudi tu. Alo, ako ja gubim sad, stani, ako ja gubim, serem u dan ili pojedem. Ako ti gubiš, sereš i jedeš. Sa ruke. Ajde, segni muda. A što mu nimeš pendopak lojke, pošta loj, ne manu, ko mu nimeš pendopak lojke, ja. Ako što muke kada čitio. A mi bilo komentani laj, vala podali me pošao, podali me poje gore na tom i to, aba čuš smo mi zamak. Šaban kad je došao, iz prve mi bacio na račun, leglo mene 150 evra.
I ovaj Bosanu nisam mi bacio, ja mislim nek oko 120 evra mi lego od njega. Znači ja sam iz dva puta od TikTok od njih sam uzeo 350 evra. Majki mi. Ce am niti odluke pušim? Pa vide, pa šalončki još pa vide. Spanin me fušim. Igraj! Đač nekim, hajde ti ću puš pe špendon. Hajde ti ću puš pe špendon. Šta štajde špendona? A ja ne vedlo koš korek. Dimko, game ove, idemo svi, ljubite, brat. No koš korek, balački. Hvala. Ja, baba, već 16 pojena, sramota, izađi iz live. Šlite snaj. Slušaj, uglasi Pasko moje. A mu kome hoćeš mi kom nje? Isko. Ja, narki kljuj, narki kljuj. Vlazem kore, znaš kad mene možda dobiješ, nikad. A, ne, pa pikom mjeca tam dikujem, bled. Evo mi se dižiš tako bredi koma, me pičko jedna, ajde slepče jedan, ajde. Ajde, ja ne ustajem me pičko jedna, bre. Ne ustajem me jedi koma. Josip, gdje si, Josip, Ne ustajem ko ti da beži ko kurva, kako bre. te punio, brat. A šta je? Ajde nek ti baci jednu mačku, nek ti baci jednu, ajde. Ajde malo mačku nek ti baci, hoće kura telika. Hoće. Ne palim se ja na mačke, traktore, reset. Meni je bitno da te dobijem. Nek imam jedan poen više. Idemo, ajde. Ma beži, bre. Ajde, ko kupi ovo... Kiri štendone. Štendonička mi tu bolo. A po njega kikiram. Vlazim će ti izbaciti napolje života mi. Ali me slušaš? Jel me slušaš? Pa še da cenu po Poljskama, posuteš. Pa, ej. Ja se plašim, vala popući. Slušaj, ja radim u policiji. Pazi šta... Ja si smešan jebote. David, pozdrav. Ulazim za 10 dana sam u kafe Zalej. Ajde, vrem, štendone mre, tamo ovim šapnica čiko, štendone mre njad, štendone mre čka po bani bre. U građevinu radi, normalno ljubite... Ne, u policiji radi. Pa u steru radiš, treći jedan, za 20 evra. Nek radi mi za 10. Tebi krivo. I ne čekam se oselni u Nemačkoj da uzem 300 evra da jedem. Ajde me nešto done, nam bekina u njeg, što bo banijom bo, štendone, pa štendone. Idemo, ljubi vas, brat. Nije bilo još. Čim bude glasanje, ja vas javim preko telefona, sve vas. Ima vas 60.000 u TikTok. Sve od telefona ću vas javiti. Da, Alberto, brate, vraćam se 100%, brate. Zato nas ti dosta. Brate! Ti jednu i po nedelju si bila. Ajde me nešto done, pa vrt bekina mre, ajde štendone, pa mi mani njoj šoči. Ajde ću eko ću vim gojem, Ja te Gojem časim. ću vim. Idemo, gaz. Gojem. Idemo, javi se i meni. Hoću O, Dragana. Darko, desi Darko. Ajde me vrt bekina, Desi kita. Darko. Ej baš, vidude po nam Šta? Sad, Fajir, idemo sada, znači 2 ruže, braćo. I gaz. 2 ruže, idemo. Štetni. Ajde grbaš. Grbaš. To je to! Tu! Diluda, si hira diluda. Alo, majmune, ne možeš ti, alo! Ne moguće on. Nije moguće, alo, ja sam jači od tebe, majmune! Ma šta će ti jače, hoće da viš moj slike? Usta si ti, Ja sam te uništio slepši jedan. ja po 2-3 ljudi. Šta? Hoće da viš moj